Danas smo u Nemačkoj, u Dudenhofenu, gde se nalazi Opel test centar. Ja se jako radujem, idemo na trkačku stazu, idemo na handling, idemo da isprobamo Adama na krivinama. Biće verovatno ovaj potpuno ludo. Se bavi malo sa trkama. Sa Jeleni najbitnije je da upravo dizajn auta prijanja odličnu ulicu. Ovo je cool. Bilo je super zabavno i ponovili bismo opet. Da, ajmo opet. Ajde.